Dobar dan svima. Ja neću da tražim aplauze nego zvižduke. Ajmo da budete bolji nego prošle godine, da čujem mnogo jak zvižduk za mene. Dobri ste, bolji ste, bolji ste. Bravo. Hoću da vam čestitam jedan kraj vašeg života i da vam poručim da drugarstvo koje ste stekli u srednjoj školi pratit će vas kroz čitav život. I mnogo je lepo da učestvujete u ovom maturanskom plesu, kao što ste čuli, 15. generacija, dakle, jubilarna, a 17 godina. Dakle, deco, vi kad smo počeli ovo imali ste godinu ili dve dana. Pokazujem vam koliko to vreme brzo prolazi i koristite svoje vreme. Idite na fakultete, nadam se će mnogi od vas upisati prave fakultete i vratite se u Pirot da zajedno razvijamo grad. Hvala vam.